Može, meni odgovara. Te noći srušila sam sve. Utorak ili sreda? Zrno ljubavi. Ukoliko ste rekli utorak? Danju zoveš imenom. Evo ja zapisujem. Uđa i sama. Igra tvoga. Olovku. Ha? Olovku. Olovku. Evo, evo. Jo. Olovka. Da, 3 sekunde. Tu je negde sigurno, tu je. Našla sam. 23. Duni malo, duni. Daj meni. Samo par sekundi pričekajte. 23.